Oni su ljudi uradili ono što su smatrali da treba. Osećali su neku vrstu poziva kao javnih ličnosti da pokušaju da utiču na javnost. Nisam siguran da im je domet veliki. Ako sudimo po izlaznosti, to je samo malo više u odnosu na prethodne izbore. S druge strane, ne bih da kritikujem ljude koji su izdvojili svoje vreme. Većina njih takođe voli da čita. Ima šta da radi u svom životu. Dakle, odvojili su svoje slobodno vreme da pokušaju da utiču na javnost. Za moj ukus to je pomalo preterano ka srednjim slojevima bilo upućeno. Mislim da bi domašaj mogao da bude veći, da su ciljali malo šire, a ne samo na srednje slojeve. To kao sociolog govori. Ali opet, s obzirom da nisam sa njima bio, nije korektno da ih preterano kritikuje. Mislim da su oni uradili što su u datom trenutku i datim okolnostima, mogli i to je sasvim u redu. Dakle, govorio sam upravo da je potrebno da budemo svesni naše građanske dužnosti. Oni su svoju građansku dužnost ispunili na ipak jedan odličan način, jer na kraju krajeva koliko 180.000 otprilike je potpisalo taj proglas ljudi. To već nešto znači, to nije tek tako. I tu ima izvanrednih ličnosti među potpisnicima proglasa. Tako da, s jedne strane, veoma poštujem i mislim da zaista zaslužuju poštovanje, a s druge strane opet uviđam neke manjkavosti u pristupu. Ali, dakle, to nikako nije dovođenje u pitanje njihovog angažmana. Mislim da je on veoma dragocen. Oni su šta više i naglasili da ovo, da taj doprinos nije ograničen na ovaj izborni ciklus, da će oni nastaviti, što je možda opet izvlačenje nekih pouka od ranije, kada to nije bio slučaj. Tako je, i utoliko njihov angažman zaslužuje još veću podršku. Dakle, oni su spremni da značajno vreme izdvoje za jednu vrstu prosvećivanja javnosti. Naša javnost je u zapuštenom stanju. Zašto je u zapuštenom stanju? Zato što je namerno zaluđivana i zaglupljivana i razarana. Dakle, preko Pinka, preko Happy-a, preko raznih reality programa. Dakle, to je namerno zaluđivanje i zaglupljivanje. I da li i kako mi koji imamo nešto obrazovanja i građanske svesti možemo da utičemo na prosvećivanje javnosti, na ukazivanje na neke vrednosti društvene koje su zaista nešto što treba da usmerava naše živote i kao pojedinaca i kao društvo. A da se ne iscrpljuje naša aktivnost u trosedu dok gledamo neki potpuno primitivni, glupavi televizijski program. U tom smislu njihovo angažovanje je dragoceno. Tu ima izvanrednih ljudi, izvanrednih i naučnika i umetnika.